Gospođa, kako izdržavate na ovoj vrućini? To što vidite, to je moja profesorka. Ona je... Profesorka? Da, ona je dobra duša i ona izdržava odlično. Da. Profesorka... Koliko da stavite de... recizo? Kilom, sitni ili krupni, srednji neki. Srednji, sad ću odabrati. Gde ste bili profesorka? U sve moguće škole srednje. U ekonomskoj penzionisana, radila u gimnaziji, radila u školi za kave radnike Milenke Popović. Šta ste predavali? Ekonomske predmete. To mi je bivša profesorka, marksizam je predavala. Ekonomista, evo to. Poštovanje, Saša. Poštovanje, profesorka. Znam da na sve beše. Kako ste? Svaka čast. Polako. Da, poštovanje se profesori. Starim, polako. Nema lepše nego kad ovako vas... vide đaci pa kaže, evo, kako je to, kako zovete vi? Anta Struja. Pozdrav za Piroćanci. Čuvena Cica. Da. Cico? Profesorka Cica. Ovo je Paunović, ako se ne varam. Da, jest. Sada, Cica, da vas poljubim. Ali zbog kilaže, pa ne mogu da se prepoznam. Sve najbolje pa se vidim. Da, ja sam Olina mama. Cica. Viktore, ovo je profesorka Cica. Da mi Petović paprika. Cica me prepoznala. Ljute, je li tako? Nemoj da me. A, kako neka. Sa Tanjicom i Miladinkom smo najbliže prijateljice. I da, sve znam. Sve. To su teta Cico ljute, je li tako? Hoćeš i slatke? Daj. Slatke, to je dobro. Cica. Dešao. Nisam te videla ko zna 20 godina, stalno se pominju moji. Jeste, ja se čujem sa njima i viđam se. Znaš, sam Mileton. Da. Sve sam ja u toku, ali evo, u zadnjem momentu sam vratila lik. Jel da? Pa promenio sam se i ja. Promenili smo se i vi i ja. Jeste. To je to, baš mi je drago. Ćao, Cico. Došao je unuk. Unuk Vlada došao. I pravnuk je ovde. Pa obećali su mi da se vidim sa njim. Sigurno će Mile da organizuje to. A juče su bili u Slavinji. Kod Miladinki i kod Tanje. A, bravo. Tako da... Kako vi, gospodine Paune, izdržavate i radite intervjue po ovoj vrućini? Teško. Kako vi, tako i ja. Isto znači. Da. Dobro. Cico, baš mi je drago. I meni. Pozdrav. Obrišite. Mi Piroćanci. Samo obrišite. Da se sretnemo. A, neću ništa da brišem. Ćao.